Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, igramo Brawl Stars. Ranije igram Brawl Stars i pogledajte koje sve brawlere imam. Ne želim ovako, dobra, nek bude mi buy rating. Tako da, pogledajte vi ovo sve. Pogledajte, Spike mi je na Spike i Crow bazi, Max su mi na Hypercharge. Tako da ljudi, idemo, imam 12.884 trofeja, vidite, ovi krediti, a sad skupljam ovdje za Leonu. Ja sada nisam switcha na Draka, ja bi sad imao Leona, ali dobra, nema veze. Tako da ljudi, idemo sada igrat ćemo solo showdown. Ljudi, idemo, igramo. Ano, Colette, dođi Colette, dođi da te Draco pomazi. Ne mogu te... Ajde, dođi na moj range. Ne, je ovo moguće, pa ne radim. Jao, ljudi moji, vidite li vi ovo? Ovo je bila... meni... Da mi je ušla u range. Šta bi joj napravio? Jao. Njeno Mortis. Opasanje Mortis. Ljudi, opasanje Mortis. Mislim, nije toliko jaka, ali može me ubiti. Ode Nita po šnipu. Ljudi, idemo mi dalje. Tako, znači, nije srušila boks. Nije srušila boks ovaj, tako da Nita optika Anda je otvor. Je ovo moguće, ubija se. Evo ga ljudi. Dođi. Ne, ljudi, vidite. Ostalo je 442 flota. Ide se blingova, ok. Star drop. Činje drugo rare nije dobro, ljudi. I da vidimo šta nam je sljedeća nagrada. 1000 coinsa, može. Ne znam na šta potrošiti ove coinse, ali... Doraj, sada poredan ovo na poweru, evo tako. Sad idemo dalje, ljudi. Evo ljudi, ušli smo u game, tako da idemo sa ovako. Eto ga. Dođi guska, ne gus. Da si žensko bio. Ljudi, ako mislite da sam glup, zato što sam utro iskoristio, u pravu ste. Jesse, di si Jesse, brate? Ne, ljudi moji, jeste vidjeli ovo? Ne, meni internet mi šteka, ljudi.
Jel vi vidite ovo? Spike. Samo na... Kako sam ga dobro bio. Sad idemo mi. I star drop još jedan. Zašto me samo rerovi? 10 kredita. Može 10 kredita, nije loše. 300 coinsa. Tako da ljudi... Čekaj, koji su mi još questovi ostali? Ranked. Ne bi htio ranked jer ne želim izgubiti ovaj rank. Pogledajte na kojem sam robu. Vidite li vi ovo? Strah me je. Da, strah. Ljudi, evo, idemo. Znači, s kojim bi brawlerom sam mogao igrati? Ne želim sa Spikeom, ne želim jer bi izgubio, jedva sam ga, znači, kad sam ga digao na 25. rank, ljudi, slušajte dobro, poslije toga spustio sam mu bio trofeje na 680 trofeja. Ja ne znam kako sam se sad, i onda poslije nekoliko mjeseci, ali baš, ono, 3-4 mjeseca vratio sam ga nazad na 25. rank. Vjerujte, teško mi je bilo. Evo ovo je Crow, nema ništa reći o njemu, a Baz, ništa. Inače, Baza i Maxa nisam planirao digniti na Hyper, ali pošto sam iz Legendary Star Dropa dobio Hyper za njih, onda sam odlučio ih digni da imam više ljudi na Hyperu, brawlera koji mene ljudi. A sad dok ja dođem do ovoga. Amo sam win streak 10. Amo win streak 10. Ajmo win streak 10, tako da dobijem 100 kredita. Ne znam je 100 bilo. Nije bitno svejedno, krediti su krediti. Opa, Nani. Nemoj. Dajte ljudi, pa. Neću igrat s Drakon. Odustajem. Pa jeste li vi vidjeli ovo? S nikim brawlerom loši su mi ovi brawleri. A mi malo s Edgarom. Evo ljudi, idemo, znači sada igramo s Edgarom, ali... Dis Mortis, našao ti da ćeš ti biti, bit ćeš ti guzicu. Može biti dead, samo ga lovi. Eno ga. Ne, ljudi, šta mi internet. Ne, mislio sam da je ostaži. Eno, Edgar. Ljudi, pa vidite, on je pametno, ni s Edgarom igra. Pa s kime ću? Šiznit ću. Ja ću šiznit.
Ne, ne želim. Znači, ljudi, šizniću. Evo ljudi. Neću. Ljudi, znači, a mi malo, koga bi mogao, koga, poludit ću. Ajde, evo, neka bude gej. I jao, sad ko će doći do 10 win streaka. Aj probat ću, znači, sa svakim brawlerom po win streak 2. Vjerujte mi. Ne, Mićo, nemoj Mićo. Meni, sam moram dizat taj win streak više. Amo sad. Aj probat ću. Dobra, aj probat ću. Snaću se ja nekako. S jednim ću brawlerom win streak 3 probat. Naravno neće biti to geju. Ode Chester i Barley. Dobra, Barley ja mogu pojesti. Di Otis je ultra prejak. Eno, Tresa. Stres ide. Eto ga. Again. Ne. O, dobro je proradilo. Vidi ovo! Ljudi. Idemo mi dalje, još ćemo mi igra. Ljudi, ovo je sada zadnja runda danas, pa šta bude. Ovo je Angel. O, dobro. Nani me spasio. Neću se tim. Danas je vikend i ja se odmaram. Pa je ovo moguće. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.